Evo u ekspediciju nam se pridružio jedan pas, ali on ode, znači sad je ošao od nas, tak da nema ni smisla ovo što sam rekao, ali nema veze. E sad ljudi moji, malo će se ovo trest, ko da je zemlja trest, ali ja moram naprijed. Evo, znam da niste ništa vidjeli osim moje lijepe frizure, ali nema veze. Evo onom psu vidim samo šupak. Ode on. Šta je zlatni? Znači idemo još ravno. I prvi puta smo ovdje. Tako da. Da. Majkem, ja ne znam šta se ovdje događa. Di sam nešto šušti cijelo vrijeme, nisam to sam možda čuli. Zato što je to bio dok još nisam snimao. Mislim, snimao sam pa prekinuo i između nešto šuštao. Ja šta sad? Ja znam da ovo sad zvuči kao da nisam prestrašen, ali realno je nisam toliko. Jer jednostavno može biti da je, ne znam, neki pas možda bio. Ili neki gušter ili neka životinica, neka nešto tak. A ne mora značit da je bio neki duh. Jel' tak? Evo ga. Opet nam dolazi pas. Dođi mali. Skoči, gledaj ga. Evo ga. Ej, vidi ga. Mali. Čije je to pesa? Čije da je, ne zanima me. Eto, ipak je s nama u ekspediciji. Stani! Što skačeš, Bog? Šta je bilo? Što svjetla nam su oči, Bog? Pa to, do šta me prepada? Pa nije to, nego kao da sam bilo tu. Ajde, idem ja provjeri tamo, ti čekaj tu. To da, čekam. Pa čekaj tu, ja. Ostavit ćeš me ovdje. Pa, ovdje, u sredini ničega. Dobro, ti Jelena tu čekaj će za... Ti mi sam, ajde. Aj, ja ću ostav snimio. Ide. Ajde. Neki! Ode! Evo, već je pala noć. Ovaj... Sto, Bleki! Vratio se! Bleki moj, vratio si se! Aaaa! Dođi! E, vidite ga, ovo je moj Bleki, vratio mi se. Ostavili su me s psom koji je na kraju ošao, a se vratio sad kao što vidite, kao Lesi se vraća kuć. Sad ćete zvati Lesi. Uglavnom, oni su ošli kao, Buraz je rekao kao da je vidio neko, kao da je već bio tu, ali da nije siguran. Pa su išli pogled, ali da ja ostanem ovdje, zašto pojma nemam. Ošla je Jelena s njim. Tak da, ne znam. Ništa do sljedećeg javljanja. Opet ćemo biti, ne znam, negdje... Svi čuli ovo? Nešto šuška cijelo vrijeme. Dobro. Sad sam jako uplašen. Ne znam što se događa. Bleki! Vidjet ćemo. Idem sad da vidim gdje su oni. Valja su blizu me. Jete mi zajebavac! Šta je ovo? Glupo je što ovo radim. Ali vraćam se nazad tamo. Ono što sam vidio.
Moram naći njih dvoje. Ne znam. Ta? Šta? A, Bleki, ti si. Bleki. Ja. Zašto to mene dohaća? Ne. Bleki, ti si. Bleki. Ne treba ljubav. Toni. Sigurno se uplašio, pa je pobjegao kući. Ajmo, Emi, evo.